Pozdrav svima drugari, deste, dobrodošli nam u novi vlog. Evo danas ja i moj drugar Mihajlo ponovo vozili se malo motorima do obližnjeg jezera tu kod našeg grada. Evo kao što ćete vidjeti tu sa leve strane, evo ga jezero, evo ga, to je to, vidite. Ako mogu da se raznižem negdje ko kreten onaj majmunski glavati, pa rekao da iskoristim priliku da vam snijem još jedan vlog, jer ću možda sljedeće nedelje kod babe i dede, pa neće biti vlogova jedno nedelju dana sigurno, možda i malo jače, ali ćemo to nadomešćivati vlogovima iz auta i sa autom, i vidjet ću ako mogu tamo od nekog da uzmem motor pa da vam snimim jedan, dva videa, ono, vidjet ću ko se bude ponudio neko. A sad pičemo kući i trudimo se da stignemo mog drugara koji je otišao ispred mene, ali mislim da neće biti neki veliki challenge da ga stignemo. Ovdje je inače put užasan, znači užasan, ovdje konkretno, tu. Bukvalno moram da stojim na nožicama dok ne prođu, vrate, ovi mini ležeći policajci, armija policajaca, vrate, bukvalno ono. I šta da pričamo danas, koju temu da obrađujemo, a da, neko je pitao, neko je pisao u komentarima, mislim stavit ću negdje to preko ekrana komentar, ono, htio je da vam se malo predstavim, da znate ko sam, šta sam i tako to, pa ćemo malo tu temu da obradimo. Nadam se da će da mi pokrpi video materijal, da će za jedno 15 minuta da siđem dole do našeg grada. Brzo retrovizorima, ne vidim ništa, ali ništa. Jeboga patak bre, deli mi je nestade ovaj debil. Još me ja kažem, ide stiću te ja. Presipo sam u gorivo. Stavit ću vam sliku tu negdje kako je to izgledalo. Kažem mu malo pre. Kažem mu malo pre kad smo pošli, rekao sipaj gorivo debilu, nestaće ti. Eno ga. Kažem, a ne, opušteno, znaš kao, nije problem, imat ću gorivo. Stižemo gore, taj kontakt, evo te rezerva svetli, kazaljka mrtva, bukvalno ono. Rekao, kakav si mentol. Vid ga debil. Znači, trudit ćemo se da ono da stignemo i ja i on u komadu. Hitovi. Ništa broj, pa da mi se malo predstavim. Zovem se Miljan Kralj. Kralj mi je prezime, inače, ko što ste čuli u prvom vlogu. Znači, svi me pitaju kako, vrate, kako to prezime, kako to, šta, levo, desno. Pa moje prezime datira iz Bosne, tačnije iz Drvara, i pozdrav za sve moje Drvarčine, jer su tamo ono, tamo mi je bukvalno pola rodbine. Inače, od pre 3 dana sam zvanično diplomirani pravnik, diplomirao sam pravo na PEP-u, inače poslovna škola za ekonomiju i preduzetništvo iz Beograda. I tako to, završio sam gimnaziju, 4 godine, opšti smjer. Ono kako ja izgledam, imate moj Instagram u opisu pa možete vidjeti, jer ono, ne volim da se snimam dok pričam i tako to, nego više volim ovako. Ovo je neki fazon, pa ćemo sačekati Mihajla malo dole
negde niže. I to bi u suštini bilo to, 94. sam godište. Ono, nisam nekog baš velikog rasta, metar 72. Tako. To bi bilo nešto tu o meni. Šta bi još mogli da pričamo danas? Pa da, ajmo malo o tome šta će biti, kako će biti sad u budućnosti. Jer danas mi je Keva rekla da ćemo malo kod babe i deda u goste. Pa neću moći da svoj motor povezem sa mnom jer nemam kuku na auto i nemam prikolicu za motor. Pa ću morati samo sa autom da idem, tako da ćete uskoro moći da očekujete review mog auta na kanalu. Koliko mi je nezgodan da ga izbacim iz brzine, znači užas blagi. Evo, ovo je kao tu neki izbor, kao nešto, znaš. Stvarno nije loša voda, lepo je. Mislim, hladna je, ono, zdrava, čista. I sad to sad ćemo sačekam ovog dudulana. Opa, jebote, pašće mi motor, koji kurac. Kaka sam ja, debila, retard mali. I dobro, ono, ovaj vlog će biti opušten, ono, nećemo ništa imat neku temu sad za ono šta znam strihnu neku da obrađujemo, nego eto tako chill out vlog, malo se vozimo, malo snimamo i tako to, slobodno, ajde. Koliko moram da ga čekam, bukvalno na... Na svakih 2-3 km je vod. Al koji mi je hit, znači dečko, lud je bukvalno, ko struja. Obožavam ga, znači. Najjači burazer moj. A što mu se izlizala majica od elitnih odreda, znači to je nekad pisalo pozadi elitni odredi. A sad piše IT odredi, elitni odredi propali, jebote kurac, na aparatima. Kako ide sferica, a? Nije loša. Nešto priča, ne čujem ga. Aha, da. Pita dole, snimam. Ajde, gas. Da li ćemo na nekom pravcu sad da vidimo koliko može? Da znate kako, neka bude ovaj vlog i 20 minuta, boli me dupe, znači ono, snimat ćemo dok ne popadamo, bukvalno. Možda će ono malo da seckam nešto po njemu, ništa ono, značajno. Uglavnom skroz opušten vlog, da imamo kontenta malo. Evo ide neki brat za nama. Ajde, kombi. Ajde, sad nas stiži, bre, brate, sad nas stiži. Braća naša. Ajmo samo te osmice, brus, idemo osmice, bre, tako je, lomi ga. Kako ih obožavam. Sviješ što mu je sklopljen retrovizor, liku? Ono, burazeru retrovizor je da bude otklopljen, ne da bude sklopljen, jebote, patak.
šta je, čekamo ovog jadnika. Jo, majko draga. Ko da sam se bre na Boga kamenjem bacao, jebem ti, život ti jebem. Bukvalno ga vuče ko prikolicu za sobom, ono nejasno mi je skroz. Miki, Miki, Mihajlo, šta mi bre inače vi radite buraziri, kako ste mi? Gaseri moji, gasere, ćemo tako od sad, može, a? Uuu, vidi ga Mičko što se bori. Vidi ga Mičko što se bori. Ide sfera ko bombonica. Gaz, gaz, tarararam, gaz, gaz. Evo je sperica, znači 57 na sat otprilike. Ne radimo brzinomer inače. Ko može da se isposatiramo negde, jebe ti ženo, život. Zezanje. Neće, nema sedmu. Ono, šaltam ga tri put na gore, vrate, neće, ono, des brzina bi mi bilo malo fazon. Ajde, druže moj! A ne da ih volim, brate, nego leba da jedemo ove osmice. Opa, idemo, idemo, malena. Idemo dok se ne sručiš negde s motora, kretenčin, ona glavata, ona majmunska jedna. Koliko li će, živo me zanima da traje ovaj vlog. Znači, ono, vlog rasprodeo sam se ko Aprilija, ko sačica. Trimer 50 cm. Ajde, Mićo! Ne bije boj svjetlo oružje, nek srce u Mihajla. U, odlično, evo blizu smo kuće, još 2 km bukvalno i ulazimo u grad. U grad, bro, grad, ono, varošica. Če, bore se sfera, idemo, 61, ekstra, ekstra. Like! Čekaj ću ga na ulazu u grad. Taman ću tamo i da odjavim klep. Opa! Se lepe mušice po viziru, jebem ti život! Nuni! Kako ću da ga mimujem posle, kroz video, jebem ti život! Thank you.
Stigli smo, braćo i sestre. Pa i sad. Bravo, boje se porizli, bravo, majmune, ko možda padneš da se... Da se sručiš s motora, ko kreten, onaj... Onaj najgori... Najgore one vrste. Evo ga, Mića, 60 na sat, juri! Dobar je, samo mu kaciga fali, vid ga što roni suze, brat moj lepi. Ništa, ljudi, to je bilo današnjeg vloga, što vam kažem, ono, jevi ga, osjećan će biti najgori vlog na kanalu, ali ono, nema veze, aj bar da izbacimo nešto da ne propadne vožnja. Tako, ništa, budite mi pozdravljeni, lajkujte, šerujte, subscribeujte i veliki pozdrav i ljubi vas, brat, puno, ćao!